samo da namestim na kompjuter. Evo da krenu reklame. Evo me, stigla sam. Čekam da se neko pojavi. Evo, reklama je prošla. 29 je tu, 5 lajkova. Hvala, lajkujte, lajkujte. Evo, stavila sam vodu za mače da se gre, pošto sam sad došla iz Grocke. Pozdrav, Aleksa. Sad sam došla iz Grocke, znači, pozdravala, ali ne, evo, ubiveno sam. Znači, ubiveno, skroz, ono, išla sam, legla mi je jedna donacija manja, ovaj, i pošto kod nas u pošti u zaklopači nemaju za manigram one template da popune, i ovaj, ja se dogovorila da me ovaj čovek odveze do Grocke u tri negde, i ovaj, kako se zove, on javlja mi da ne može, kako se zove, a pitala sam ga da mi odloži plaćanje, svejedno 25. 26. će me voziti do Grocke. On je rekao, kaže, može, međutim nije mogao da stigne da dođe po mene zato što ima nekoliko aerodroma u toku dana, i ovaj, non stop je Beograd, Grocka, Beograd, Grocka. I ovo mu je kratka vožnja i nije stigao. I ovaj, ja se iznerviram u negde 3:30. Pozdrav, Tonka. U 3:30 i krenem, uzmem torbu i krenem, ovaj, kako se zove, nervozna. Znači, nisam zapalila od ujutru, nisam ništa jela, znači ništa, nervozna. Znači, kao da me pregazio tramvaj, ono, da mi se neko na ulici obratio, ne daj Bože, ko zna šta bi mu rekla. I ovaj, i cimam cveleta i nije bio dostupan, i vidim, ja upalio telefon i on mene zove, i kako se zove, pita me gde si, ja na stanici čekala 303, znači čekala sam je, on kaže, idem ja s tom u Grocku. Dobro, i on je iz Ritopeka došao do Strnjika gore, do onaj skretanje za Grocku, došao je 300 i nek dvojkom, čime već, pre nego što je meni došao moj autobus. I čekao me već gore. I ja dočekam i nađemo se mi kod Crnike i produžimo, uhvatili 302 i produžimo do Grocke. I ovaj, ništa, otišli, podigla ja te parice i ovaj, odemo, donesem dvičare, što je sandvič, još uvek 130 dinara. Znači, u Grockoj imate jednu, ja ne znam kako se zove firma, ali prave sandviče, palačinke. Oni godinama drže istu cenu. Znači, sve je poskupilo, tu kod njih je i dalje sandvič, i to ovoliki sandvič, ono sa šunkom, sa kačkavaljem, sa kiselim krastavčićima, pavlaka, brdo, znači, fantastični sandvič, 130 dinara. I uzmem jedan sandvič meni, jedan cveletu, i ništa, odemo da sačekamo bus. I on se vraća sa mnom, do kuće je došao sa mnom i kaže, idem da ovaj, nahranim papagaje. Znači, ja sam kad u 3:30 krenula, u 5 do 7 sam bukvalno ušla u kuću. Znači, i nije mi dobro, ne, od tolikog stajanja, od čekanja tih silnih autobusa, znači nije mi dobro, znači to je kad kreneš, ne možeš da stigneš, ono, znači, jer oni čim prođe 4-5 sati popodne, oni više baš ih briga, svi se vratili s posla i niko ne ide nigde ništa i boli ih uvo kako voze. Još kad sam ulazila u autobus u 303, kad sam kretala, pita me ovaj čovjek, jaoj, kao, dugo ste čekali autobus, kao, izvinite, ovo, ono, je rekao, ćuti tamo, poješću ti gume od autobusa, i svi počeli da se smeju u autobusu. Znači, znači, ja sam izgorela sam, ono, mrzim autobuse, mrzim kad treba da idem negde, mrzim vožnju, znači, autobusima. Znači, ne mogu da, mene hvata ta paranoja kad treba da idem autobusom, i to je meni haos. Pozdrav, Mare, izgotovuše. Evo, ostavit ću ti sad link.
Pa kad bude bilo više ljudi, sad ih je 91, pa ću da izbacim reklamicu. Ništa se ne brini. Milan kaže pozdrav, sreće, pozdrav Milane. Tako da sam sva izmrcvorena, znači Cvela je otišao, pozdrav, Cvela je otišao da nahrani papagaje, kaže možda se vratim, ne znam da li će, ja ne znam kako on može tako da ide, da putuje, da se cima, da on je stvarno nadčovek po meni, ono, koliko energije ima. Ja, meni je dovoljna jedna vožnja autobusom u toku dana da mi pokvari ceo dan, znači ja to ne mogu da podnesem, ja sam bila toliko nervozna, ja sam na stanici išla ovako, vučem onu torbu, ona kolica, idem ovako, nema nikog na stanici, samo ja čekam autobus. Znači ono, idem levo desno i režim, kidam ono, znači jedva sam preživela to, znači ja stvarno ne mogu da podnesem to, da negde treba, kad negde treba da idem, meni je u glavi, znači, haos. Pozdrav Nado. Kaže, pa koliko autobus vozi, kako koliko vozi? Pa on bi trebao na svakih 45 minuta da ide, ali ne ide redovno. Znači čim prođe 5-6 sati, oni ne idu više redovno. A imam dva autobusa do Grodske, znači imam 303 da sačekam do Strnjika i od Strnjika 302, a 302 ide češće, nju nismo dugo čekali. Ali ovaj 303, znači je da uzmeš bazuku za izbacivanje ludačkih košulja i da pucaš na autobus, drž, da zavežeš one vozače. Znači, haos. Šta kaže Rada? Pozdrav, Rado. Luka, pozdrav. Aleksa kaže, malo dalje od grada ima jedan video da kaže da ti nikako ne dobijamo i da mučiš životinje. Doniramo. Ja ne mučim životinje, ja se brinem o životinjama. To su ljudi koji pokušavaju meni na sve načine da naprave pakao od života, a ne uspeva im. Mislim, svi vide, ono, ja imam 7000 i nešto pratitelja koji mene prate, znači ljudi koji me prate od početka i koji vrlo dobro znaju da se ja prema mojim životinjama ophodim, da su mi na prvom mestu. I evo sad sam kupila od donacije koja je iznosila 4720 dinara, evo da znate koliko sam dobila. Uzela sam 6 kila hrane, to je 1800 dinara, to sam uzela prvo za mace, pa sam onda, kako se zove, kupila sebi hranu za 2 dana, kupila sam kafu, kupila sam cigare, 2 hleba i 3 pavlake i ostalo mi je 1000 dinara. Tako da ljudi, ono, znači prvo za životinje, ako treba da vam donesem džag da vidite što sam kupila, pošto račun nemam, račun ne uzimam uopšte u prodavnicama, ne volim da ih nosim sa sobom. Luka kaže, znači lik ne menja cenu sendviča, a nije opao ni kvalitet ni količina. Da, to je ta sendvičara u Grodskoj. I stvarno, ja svaki put tamo uzmem 3 ili 4 sendviča i za 130 dinara je sendvič. Ali znate da li negde u Beogradu ima za 130 dinara sendvič? Nema. To ne postoji. A ovde ne dobijete sendvič, nego sendvičinu, to je ovoliko. Znači, bukvalno sendvičina, ne možeš da ga staviš u usta koliko natrpaju. I isplati se, ja svaki put uzmem, znači, pojedem 2 sendviča i to mi je i doručak i ručak i večera ono. Znači, stvarno čovjek da se najede. Ali sad sam uzela meni jedan cveletu, jedan, pošto nisam imala više para, obično 4 uzmem. Tako da, ono, Tonka, na koliko se vremenski voziš? Pa, ima, trebalo bi na 45 minuta da ide autobus, ali izgleda da sam ja čekala sat i nešto. Aleksa kaže, pa znam. Evo je tu i Marina, pozdrav Marinče. Da izbacimo linkić, sad mogu da izbacim i Gotovušu, znači zapratite mi kanal Gotovuša u srcu, to su naši ljudi sa Kosova i Metohije, znači mesto Gotovuša na obroncima Šar planine i da vidite njihov život, znači kako oni održavaju kulturu i koliko su dobri i koliko su divan narod tamo. A kako se zove, zapratite mi Veselo selo grad, to je naša Marina Milošević.
ona isto ima super vide i svako jutro od 8 ujutru ima live. Ja kad ustanem, pošto ne ustajem u 8, ali kad ustanem negde oko 11, ja onda pustim live od teta Marine i kanal Veselo selo grad i onda gledam i tako započinjem dan. Evo mi je i Džansu i nju isto morate da mi zapratite. Našu Džansu Ljubičicu, ona isto ima super kanalčić. Tako da imate svašta nešto interesantno tu. E, evo ga linkić. Aleksa, koliko mačaka imaš? Imam 12 mačaka i jedno malo mače, 13. Sve su dobro uhranjene, sve i dobro pazim. Znači tu su, dođi Čupo, Čupo, dođi. Evo, el vama izgleda ovo kao zlostavljena mačka, vidite kolika je. Vidite kolika je. Kad je svaka mačka zna svoje ime i kad joj kažem dođi po imenu, dođi. Vidite vi moje mačke. I evo, el ovo je zlostavljena životinja i sad će da mi ostane u krilu zato što je jedva čekala da dođe ovde. Znači, ja moje mačke mnogo volim i čuvam i pazim, a oni kažu da ja zlostavljam. Evo je došla i Miki. Evo je Miki, vidite kolika je. Vidite da su sve lepe, da su sve očuvane. Tako da ono, mogu da mi samo pljunu pod prozor što se tiče mačaka. Ono. Što se tiče mojih životinja, koliko ih ja čuvam i koliko vodim računa o njemu. Ma baš me briga, pa pretili su mi sa nekim, pišu mi mailove da će da me prijave policiji, da će, ne znam, neka društva za zaštita životinja, nemam pojma. Pa, znači, pa su mi pretili sa Leviatanom. Evo ja pozivam momke iz Leviatana da dođu da mi pomognu ako hoće sa nekoliko džakova hrane. Ono, kada dođu ovde videće koliko su mačke uhranjene i koliko vodim računa o njima, kako nemaju ni buve, nemaju ni čišćene od parazita i sve, ono što sam dobila sad iz Kanade od ove moje prijateljice, dobila sam, pa sam ih očistila i od buva i od parazita i od svega, znači savršene životinje, lepo očuvane, sve zdrave, tako da mogu samo da mi pljunu pod prozor ljudi koji pričaju to za mene. Kaže Luka Val, prijavit ću te društvu za zaštitu čipkanog kupusa, može, može. Ja imam retku vrstu čipkani kupu se zove, to niko u Srbiji nema. Kaže Džansu, neka prete sebi, baš su bez veze, vidi se kako su debeli, fino se hrane. Pa hrane se jer sve dajem na njih. E, ljudi, zove me Cvele, samo da se javi. Samo da vidim, samo sekund, voda za macu. Ajde, poneću vas. Tamo, ja mislim da je provrila. Pošto grejem u flašama, jeste. Provrila je voda. Da sipam. Imamo jednu flašu. Vidite kako su se flaše iskrivile od vrele vode. I onda njoj zagrejem vodu. I onda mu promenim vodu. Moram sad da uzem i drugu flašu. Čekajte. Gdje si mali? Prdo. Evo ga mali prda. Gdje si mali prdo? Vidite koliki je mali. Da mu namestim ja tu da mu bude toplo. Da uzmem drugu flašu. Vidite kako se mali. Vidite kako će mali sadak. A? To se mali sadak. Ajde tu. Uzmem drugu flašu. I ja tako mu grejem dve flaše. Da sipam vode. Sad ću da se vratim samo momenat. Znači ovo je jako bitno da uradim. Sipam u džezvu. I zagrijem u vodu, evo vidite. Znači, voda je inače brown od kafe, jer sam u džezu. Ne mogu stalno da je perem. Pa, sipam vodu, nema veze kakva je voda u flaši, bitno je da je top.
Tako da... Tako da, eto, mače, ima i ovoj kičma, ubi. Šta sam čitala? Kaže, neka prete sebi, baš su bez veze, vidi se kako su debeli, fino se hrane. Luka, tek danas sam saznao da je taj Premil hrana za mačke iz naše zemlje poreklo. Bio neki podcast sa vlasnikom, ali nisam pogledao, samo na kratko. E, ta Premil hrana je odlična. Džan su crno-beli, je manji, lepi su svi i onaj žuti Cicos Macus. Kaže, sve životinje su lepe, ali im je duša lepa. Alen kaže, Val, što se ti ispovedaš budalama, mi tvoji stariji prijatelji znamo da se brineš više za njih nego za sebe, tako da znaš, uvek ima takvih koji ulete, a ne znaju ko, čuli su svašta. Selimir, pozdrav Selimire. Aleksa kaže, taj kanal što te ogovara se zove, znam ti prevaranti, ima ih ko hoćeš. Mala sa Balkana, kako se zoveš? Pa Valentina, rekla sam ti pre neki dan. Jao, ljudi, kičma me otkida. Otkida me kičma, znači baš. Daj da vežem kosu. Ne mogu da, nervira me, slepljuje mi se već, znači, eto, to je treći dan i već gotovo. Ovako mi je lakše da je zavežem. Nije loša, a? Sad izgleda naranđasto ko šargarep. Hvala. E, sad stavila sam sad drugu, ovu džezvu flašu drugu da zagrejem i da lepo mu bude toplo. I to će da drži neka 3-4 sata ta voda. Evo je čupa opet došla. Gde si čupsa? Evo ona kod mene se uvlači u krilo. Mora ona da se uvali. Ajde, debela, sjedi. Ona se uparkira unazad. Dođe ko da uparkirava kola. Čemu se uparkira i ćušne se tu i onda ja ne znam ni kad je došla. Koliko puta mi se tako ušunja u krilo. A kad legnem da spavam, naravno svi su kod mene na krevetu i svi su na meni. Znači svi. Ono, to je, ne mogu da vam opišem to, ne može da se maknem od mačaka, znači jedna na jednom ramenu, druga na drugom, po meni sve do kraja, znači sve se ušuškaju. Ono, znači retko koja da je negde sa strane da legne. Tako da, ljudi, šta da radim sa kičmoboljom? Kaže, da li imaš pare da kupiš? Kupila sam danas 6 kila hrane, ja se nadam da će to nekako da ću uspeti da razvučem do 25. Ako bude zafalilo, moći ću da uzmem nešto na recku u ovoj prodavnici. Za mačke sam sad obezbedila. Sad je problem za mene, znači imam za 2-3 dana. Za tri dana, da. Dva đuveča sam uzela i dva graška, tri pavlake, dva hleba i cigara. Znači, to je za danas, sutra i preko sutra od ovih 1000 dinara ću da uzem još nešto. Nemam pojma, nije ono. Ja se nadam da ako mi još neko pošalje neku donaciju, znači, ko može, molim vas, znači, ljudi, treba izdržati, znači treba će mi, znači za 20. 21. 22. 23. 24. 25. To je 1, 2, 3, 4, 5, 6 dana. Znači 6 dana mi treba novca da izdržim. Tako da, eto, videli ste koliko od 4.700 ostalo mi je 1.010 dinara. Tonka kaže, kičma boli na promenu vremena. Nije, nego zato što sam stajala mnogo i čekala autobus. Zato me boli kičma. Kad stojim u mestu, mene boli kičma. Sreća, pa sam srela cele cvele i od nervoze isto. Nervoza kad me uhvati, onda užas. Kaže, mala s Balkana, sa kim ti živiš ako možeš da kažeš? Sama živim. Sa 12 mačaka, jednim mačetom, jednim psom, dve patke, dve koke i jedan petao.
Kaže Luka, a jel funkcioniše ona aplikacija da znaš kad stiže bus? Ja nemam internet kad sam van kući. Znaš, jel ja imam na dopunu telefon i ovaj, meni se ne isplati da samo kad idem negde da kupujem internet, jel otići će mi cela dopuna bez veze, jel tu dopunu čuvam za ne daj Bože, znači uvek imam 500 dinara dopunu ili 600, zavisi koliko ovaj, potrošim, za ne daj Bože ako nekom trebam da se javim hitno, ako mi se nešto desi uz put da mogu nekog da pozovem i tako. Kaže, mala sa Balkana, ja te volim, ja te pratim. Hvala ti puno. Tako da ta aplikacija, nemam pojma ni ja ono. Videla sam na stanici neki da imaju tu aplikaciju. Znači, ono, kad sam pitala za koliko će autobus. E, ali dok sam čekala, kad smo se vraćali, dok smo čekali 303, 4 302 su prošle gore ka Grodskoj, a nijedna 303. Smrzla sam se, ljudi, smrzla sam se, znači, bez obzira i prsluk i preko jaknu i smrzla sam se opet. Luka kaže, koliko ti ode mesečno na dopun, otprilike, pa, mesečno oko možda 700-800 dinara. Znači, zavisi. Nekad neki mesec ne sipam uopšte dopunu, evo sad imam 500 dinara, pitaj Boga kad sam sipala, nisam prošli mesec uopšte sipala dopunu. Kaže, ima sad povoljnih postpaid tarifa. Pa neću više da koristim te tarife. Znaš, mala kaže, a jel ti radiš na posao? Pa ovo mi je posao, YouTube je moj posao. Ovo je posao. Evo je Belgrade Girl, pozdrav. Kičma boli od silne vuče vode kada bi neko naš iz inostranstva odvojio da voda najzad poteče iz slavine kod vala, apeluje. Minčela PG, hello Italy. Nije Italija, ovo je Srbija. Luka, MTS tarifa, Morava, 800 mesečno. Ne, neću da plaćam više mesečnih računa. Ne, ja to neću. Bolje je imati telefon na dof, pošto imam fiksni koji plaćam uz internet ovde. Što bi plaćala još i mobilni? Ne. Nego ja lepo na dopunu sipam kad mi treba, znači da imam. Džansu kaže, Valentina, ti staviš te flaše sa vodom da ugreju mače zaište mali. Da, da. Stavim ispod peškira ili ispod uksa, zavisi šta je. I onda on leži između i greje se. Kaže, grl tako je. Pa boli kičmo mene i od ranije. Ja sam 2 godine ta išljes. Moram gvožđe da popijem, ne znam gde sam ga ostavila. Ovde sam ga ostavila. Jao, ljudi, ne, baš sam ono iscrpljena. Kao da sam bila napolju na nekom grudvanju, ono, ne znam. Kao da sam skakala, trčala, ne znam šta radila. Baš ono, znači... Od pola, znači kad sam krenula u 3:30 sam krenula, u 5 do 7 sam došla. Znači cimanje, najgore cimanje. Velija, Čavrk, veče i lep pozdrav svima. Tonka kaže, ja isto imam mob na dopunu. Ba da, mnogo je bolje na dopunu. Jel oni hoće nekada na račun, kad imaš račun, a ne zoveš nikoga, tebi nakrkaju neke silne pozive ili nešto, to mi se jednom desilo. I ovi kako se zove, ono, tako da više to nema šanse. Džansu, ovaj Bojan, stvarno zašto? Šta stvarno zašto? Džansu kaže, mi kad imamo malo mače, stavimo neki debeli džemper, tata se o njemu puno brine. Velija, Džansu, Prio, Pozić, Luka, Velija, legendo. Mala sa Balkana, dobar lajeva, kičma, možeš da legneš na krevet i da gledaš nešto na telefon, pa možda te prođe. Pa moram da držim lajev. Neće to da prođe, to će mene da prođe tek sutra možda. Džansu, Velja, puno... Nije Velja, nego Velija, Velija. I ja sam ga zvala Velja. Puno te pozdravljam. Kaže, Velija... Luka, brat, moj pozdrav. Čekam da još provri ova voda, da je sipam. Da se gre.
Kaže, da li ima šminku? Ne, ne koristim šminku, vidiš. Imam 40 godina i vi kako mi je lepo lice. Zato što se ne šminka. Džansu, Valentina, šalim se sa njim. A, dobro. Pa ako se šališ, onda mu kaži Velja Čvarak. Sad će da me ubije čovjek, ono. Što sam ga prekrstila, ono. Sad će da me ubije. Neće više na live da mi dođe. Ja sam njega prvi put pročitala, Velja Čvarak. Jo, haos. Da. Kaže, Valentina, poseban pozdrav za tebe, divna si osoba, voli šalu, hvala. Ima da me ubije. Džansu pita, Velija, kako si mi? Dobro je, Velija. A sad ja svaki put, znaš, zastanem pa pročitam kako treba. Kaže, mala sa Balkana, a ko je Velija ako mogu da znam? Pa to je čovjek koji dolazi ovdje na live i podržava me i prati. Kaže, Velija, prio sve ti možeš. Džansu, aja, Velija je Velja. Pomislit će ljudi da si stvarno Velja. Joj, čekajte da vidim je li provrila ona voda. Beži, čupa. Mora prvo mače da se zgreje. Nije me bilo tu kući koliko 3 sata jeste, provrila je voda. Ajmo ovde. Da sipamo. Da sipamo mu vodicu. Uf, vrelo, za malo da se opeče. Jao, kičma me otkida, ljudi, ne znam šta ću. Ne znam šta ću s ovom kičmom, moću da iščupam. A tek pete što me bole, o tome da ne pričam. Idemo u domaćiće, da joj stavimo vodicu. Sa druge strane, opa. Ježi mali. Njau. Evo ti toplo tu, jest? I kako će mali. Kako će mali sladak, vidite me. Vidite me kako će mali maca sladak. Evo i Dobrica dosla da vidi ko je toj mali macak sladak. Nje, samo kažem nje. Vidite koliko sam porasto. Vidite tu mali. Ajde u kutiću, Ajde da se greješ tu i tu budi dobro. I on čim mu je toplo, čim mu ja ugrejem vodu, onda ne mjauče. I nahranim ga sad, čim sam došla sam ga nahranila na brzinu i ugrela mu vodu. Joj, ljudi moji. Znači ne mogu više ni da sedim, ni da pričam, ni ništa. Sad bi najradije da imam kadu, da napunim punu tople vode i da se bučnem, da me popusti kičma. Kad legnete u što topliju možete vodu, onda vas živci se opuste, nervi. I onda to pomaže kod bolova u kičmi. Šta kaže Džansu, rada sam tako kod nas, kažu skuplji roaming. Džansu, kako je maleni, nada što je sladak. Velija kaže, prio samo opušteno i volim što sam te video da si ovdje, ili volim te puno, ili voliš uvek lepu šalu i lepo druženje. Džansu, Velija, da, meni je drago kad te vidim na čatu, eto. Kaže Velija, Nada veče. Džansu isto pozdravlja Nadu. Ugasila sam ringlu, jesam. Jesam rekla da sam ugasila ringlu. Jesam. Ne mogu sad da ustajem da proveravam. Jao, živote.
kičma, haos. Kaže, Džan su prije uvek sa tobom i u dobru i u zlu. Evo i Nada pozdravlja Veliju. Sve sam podgrela maci, a meni se ohladila kafa i ne mogu da se zagrejem. Ovde ova grejalica mala, mislim, dobro je da greje, ali ja sam se toliko, ljudi moji, nahvatala zime da mi nije dobro. Džansu, Valentina, koliko meseci otprilike to mače, baš je mali. Pa on je kod mene, kad je Cvele ga doneo. Možda ima mesec i po dana mače. Počeli su zubići malo da mu rastu. Kaže, mala s Balkana, kako je maca, kako je slatka. Pa da, ja se brinem o životinjama. Maca će mi imati do 25. mleka. Ovaj, to, i onda kad stignu pare od YouTube-a, onda ću da je kupim. Naručit ću, pa koliko mu, nekih, tri treba da se kupi. Tri treba da se kupe, ove od po 250 grama. Ove kutije Trixija. Kaže Džansu, da, Velija, pogotovo pun paket čokolade. Velija, Marina, veče, pozdrav. Evo nam je i Sarče, pozdrav Sarče. Evo i Čupa, došla da se uvali. Ajde, ajde uvali se. Moram prvo da je pomazim, da se ona istalasa. Vidite kako se talasa. Ajde. Ajde, evo, skupila sam nogi. Sad ona tu dok ona iznjuši, dok se izrotira. Prođe meni ceo live dok ti legneš, ajde. Ajde, buć. He, evo je. Evo je. Kaže, Rada, Džana, kakva mobbing, nisam pisala poruke van, nisam imala vremena da napišem prigovor, radim pre podne. Oni u 16 sati odoše. Naribala sam ih dobro, više nije bilo pripisivanja računa. Sarče, pozdravlja Džansu, Velija, Prio, kad dolaziš iz A, dobiješ odmah čokoladu. Kaže, mala sa Balkana, može pozdrav. Pozdrav za malu sa Balkana. Džansu, Rada, sami kod nas to isto radi. Rada, Velija, sreća, veče i poziv za tebe. Sara, Velija, pozdrav. Džansu, Velija, važi. Pa važi kad daje čokolade. Šaljite i meni te čokolade. Ne, meni šaljite ajvar. Meni ajvar treba. Gdje si, Ćupa? To se ona izmakne kad ja hoću da je poljubim, ona se izmakne ovako. A kad spavam, onda dođe i poliže mi nos, ono. Uvek to uradi. Kada će sledeći live? Pa sledeći u 10 uveče. Džansu, jeste ta mačka lepa stvarno? Pa ona je lepotica. Izgleda kao rasna, a nije. Inače, domaća mačka samo što ima dugačku dlaku. A izgleda kao da je rasna. Liči na onu sibirsku šumsku mačku, kako se već zove. Kaže, Nada, Čupa je divna pusavica. Pusa, bara prava pusa. Velika, vidite kako je šatka. Ko će ovo? Izva je zbunjena. Zbunjena sam, zbunjena Čupa. Sjela je tu. Evo, sad će da me gricka i licka. Ona mene ugrize ovako i drži me ovako i onda me posle licka. Velija, Valentina, samo za tebe iz Austrije izvoli. A, hvala, šta je to, neka torta? Može, torta. E, ali nemojte me gađati tortom. Da onako se postane šlag po mene. I kad me budete gađali parčetom, ja ću ozinem onako da pojedem. Samo čokoladna torta. Ili voćna. Može, neka od te dve. Ajvar, možete da mi šaljete u neograničenim količinama i leti zimi. Rada kaže, volim životinje u kući, nikako po ulici ih hranim. Pa dobro.
I ja sam hranila na senjaku gore na Topčideru kad sam bila, uvek kupim hranu za njih i kako se za Čupu i za Dobricu, pošto sam njih samo dve imala, i uvek kupim jednu kutiju i stresem pored kontejnera. Svaki dan kad sam išla, tako sam radila. Za one mačke što su na polju. Velja kaže, Džansu, prijo, mislim ja na tebe, nisi ti meni svako. Čokolade, čokolade. Džansu, rada sam, volite tvoja drugarica srca. I kako je lepo sve. Jao ljudi, mene kičma boli. Ništa, ja bi da završavam live, ja moram stvarno da idem da prilegnem, da se malo odmorim, ne mogu više da, znači moram nekako da se ugrejem, ne mogu ni kafu da završim. Pa se vidimo večeras u 10, jel može tako ljudi? Ne mogu da izdržim više. Ništa ljudi, vidimo se večeraske u 10. Idem malo da odmorim. Budite mi pozdravljeni. Ljubim vas. Pozdrav.